Poštovani prijatelji, dragi gosti, građani Aranđelovca. Dobroveče i dobrodošli na završnu konvenciju izborne liste Demokratske stranke Srbije dr. Vojislav Koštunica. Okupili smo se povodom predstojećih vanrednih lokalnih izbora da razgovaramo o našoj budućnosti, o tome kako će ta budućnost da bude lepša. Mnogi se pitaju zašto su ovi izbori vanredni. E pa vidite, još jednom smo dokazali i pokazali da Demokratskoj stranci Srbije nije bitno samo da bude na vlasti, jer da smo to hteli, mi bi napravili skupštinsku većinu i ovih izbora ne bi ni bilo. Ne, dragi prijatelji, naš cilj je da vratimo Aranđelovcu poštenu vlast,